Šta je sporno, 28. put, neko je sa nama na vezi, dobro večer. Dobro večer. Koga imamo? Ovde je Voja iz Belog Potoka. Dobro, samo da niste iz Zubinog. Šalim se. Da niste vi možda policajac? Ne. Niste, svaka čast. Zato što ima jedno pitanje vezano za policiju. Da ću. Ako može ovako. Dakle, pitanje glasi. Jednom policajcu je srce stajalo 45 minuta, ali on je ipak preživeo. Kako to? Pod A. Nikomu nije naredio da umre. Pod B. Mislio je da mu srce stoji na crvenom svetlu. Ili pod C. Kad može ceo život bez mozga, može 45 minuta bez srca. Pa, obično je odgovor tačan po C. Da probam srce, pa ako nije tačno, da uložim miška. Probajte. Je po C? Nije. Nije. Kako ste zli prema policajcima. Da, stvarno. Pa ne, mislim onako, čisto sam to... Koji je matični broj? Molim vam je matični broj da pošaljem ekipu. Malo poštovanja prema organima reda, stvarno nije u redu. Pod B? Pa, jeste uložili miška? Jes. Ne znam, Stefan, neće ti miš. Nije B. Onda, sistem eliminacije ostaje A. Svaka čast, sva sreća, pa niste bili u vojci sa tim sistemom eliminacije, ko zna šta bi napravili. Sad bi iz Haga se dopisivali onako sa vama. Odgovorili ste tačno brže od bilo kog policajca. Svaka čast i dobili ste nagradu. Nagrada je pendrek napravljen od žvakaće gume. Au, pa to je neki koji se razvlači. Naravno, za više osoba, za cijelu porodicu. Ukoliko se ne veram, Voja je naš saradnik, je tako? Jeste, teo sam da vas pozdravim, da se javim u kviz. Pretpostavljam da je ostalo još malo vremena do početka sljedeće rubrike, pa ne bi puno da vas zadržavam. Ne zadržavate vi nas svojom, možemo mi do 9:15 da pričamo, aha, nije problem. Može još, dobro. Onda kad ste rekli policije i pendrek, setim se tako neki blogova, neki dopisivanja i to, i onda obično volim da ostavim neki tako komentar gde kažem, od kad ne idem na demonstracije, izgleda šašavo, ali od kad ne idem na demonstracije, mene leđa više ne bole. Inače, ono što naši slušalci većinom ne znaju je da vaše priloge koje čitam u ovoj emisiji, kao i priloge gospođe Mirjane Hliničke, ljudi mogu da nađu na YouTube, je li tako? Da, sve, to volim da ostane iza mene, pa onda sve priloge u emisiji to postavimo na YouTube, tako da... Kako su nazvani tamo? To moj brat snima i postavlja, mislim da stavlja gostovanje u emisiji Šta je sporno. Da, baš piše tako. Inače, moja stanica je tamo Voja 963, što bi moglo da bude i moje godište neko. Neko godište ili broj kilograma? Da. I mislim, ima me na više sajtova, tako da i na Facebooku i na B92 i... Sajtu MUP od večeras. Da, verovatno. Inače, jako mi se sviđa vaša emisija, odlično vodite, baš je onako fin humor, ne znam, to je neki humor koji ja volim. I nadam se da i ovi blogovi koji šaljem da su onako simpatični, eto koliko mogu ja da doprinesem svojim radom. Naravno, eto, našli smo treću osobu koju se ova emisija sviđa. Eto, to nije loše za početak, vidjet ćemo se kasnije. Veliki pozdrav za vas. Važi, hvala se, najbolje. A nagrada? Aha, rekli ste, da. Jesmo dali? Nema, ostavio sam, možda sam da zaboravim. Znači da očekujem nagrada da će signa ovih dana. Očekujte, pendrek stiže. Ako ne poštom, onda verovatno će da mi uduče organi reda direktno. Da, naravno. Važi, prijatno sve. Da, ovo je prijatno.